Pomaže Bog, dobrodošli na kanal Konflikt. Danas obrađujemo najnoviji domaći film Nebesa, autora Srđana Dragovića, najpoznatijeg twitteraša među rediteljima i najpoznatijeg reditelja među twitterašima. Scenarij je baziran na prozi Marcela Emeja i kombinacije crne komedije i fantastike. Film je politički društvena satira, ali se bavi i temama religije i postkomunističkim društvom. Nemamo gosta, Aleksandre, a? Niko neće. Dobro, ajde, ako niko neće, možemo mi. Srki, koliko će ja biti uspešan, nema. Da. Bogu da mu dušu oprosti. To ime. Amin. Dragović se dosta bavi satirom, znaš, ja kapiram da to se treba da bude neka kritika. Tipično njegov film, ali da. Jednostavno nema... Neko kao da mogu to se da bude bolje. Ne, pazi, da nema glumaca takvi kakvi su... Da, glumu da bi pohvalio. Da, mislim. Gluma je veliki plus. Ne, u principu, ideja sjaja na papiru. Evo sad mi što jeste. Pričamo sve zbrda zdole, sve to delo... Da, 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 da. Ali nekako, nešto mu fali. Da li nedorečen, da li se gubi poruka? Nedostaje dosta toga, ali baš nedostaje u priči. Ajde, kaži vam za početak opšti utisak u filmu. Moj opšti utisak je... S ozbiljnim predznanjem treba da se dođe na film. Tipa, moralo bi da se pročita neka proza. Ali i generalno... I poznavanje ovih prostora. Da, da. Pa, istočne Evrope. Uh-huh. Ja mislim da nije to toliko prikazano da kao komunizam i religija u kakvom su odnosu u postkomunističkom društvu. Mislim da isti problem postoji na zapadu sa konzumerizmom i kapitalizmom i religijom. Mislim da su problemi vrlo slični, samo što je ovdje bilo mnogo više pritisaka na religiju. Da, znaš kako, u prvom onom segmentu tu imamo ovog Stojana, to je koga glumi Goran Avojec, koji je zapravo bio nekada član partije. Da. I njegovu ženu koja je religiozna, ali je sujeverna u isto vrijeme, imaš te kao kontraste. Da. E sad, posle toga mislim da baš nešto i nema, više ima posljedice tog komunizma, pošto posle, u ostalim pričama je više tranzicija zastupljena nego sam kao komunizam. Jeste. Ja stvarno mislim da na papiru ova priča je fenomenalno zamišljena, ali negde je zakazalo. Da li je scenario ili je režija, poruka nije prenesena. Jednostavno, ne znam se šta je pisac hteo reći. Da, pa isto se slažem sa tim. Izvini, slomno. Postoje filmovi koji postave ti pitanje, pa ti treba da dođeš do zaključka. Ovaj film ti ne zna ni da ti postavi pitanje. Da, neko dok dođeš do kraja, ne znaš da li ti išta jasno, nego onako sam onaj kraj, neću kažem da je nedorečen, samo kao čemu se poenta. Pošto imamo tri segmenta, da. Podnijeli su po godinu, znači 93. 2000... moment... Znači 93. 2001. i 2026. Da, da. Negde piše da je 2018. ali ne znam što to stavili, ali 2026. Vidi se jasno na filmu, da. Prva priča je Greh, u njoj vidimo nekadašnji člana partije Stojana. Da. Koji... Ne samo člana partije, on je... Da, generalno komunista, da, učili su ga da Bog ne postoji, kome se jednog dana javlja Oreol, generalno je Dobrica, i žena ga tera na grijeh. Meni se zapravo prvi deo najviše svidio. Ima jako neprijatnih momenta. Dosta je Srđanovije. Da, ali ima jako neprijatnih momenta tipa porodično nasilje, recimo, to mi je onako baš bilo jezivo. Ali opet, Goran Avojec nosi ceo film, ne samo tog lika. Braća Avojec, to je kad imate izuzetne glumce, oni izuzetno mogu da prenesu ulogu. Neki glumci su samo normalni i oni su tu da dopune ova dva brata. A sada naš najnoviji segment na kanalu, šta se desilo sa Srđanom Dragojevićem? Mislim da je shvatio da više nije mainstream reditelj i sad sa ovim koprodukcijama, da je ceo region uključen, inače vrlo malo smo videli da je u Makedoniji rađeno, a mi smo autohtoni Srbi iz Makedonije. Mislim da te koprodukcije insistiraju na tome da bude neki politički motivisan film, kao što je radio i prethodni. Da. Udaljio se dosta od toga da pravi zapravo satirične komedije koje su za bioskop pravi filmovi. Da, da. I sad je postalo da gledamo njega kao zrelog umetnika, ali koji ne stvara dobre stvari. Pa ne, pazi, on je zrele su, da. Ali nisu kvalitetne, ne, za on bioskop. Nekako, znaš, on i dalje drži taj neki njegov... Truli se drži da je njegov humor koji ima u filmove 90-ih, ali opet on želi da promeni pravac, jer ne znam da li si gledao Atomski zdesan, njegov prethodni film, koji je bukvalno koprodukcija svih republika i jeste, svih republika. Jeste, da, u posljednjih. E sad, ljudi treba da shvate da ovaj film, znači, ne treba da očekuju, ne znam, Lepa se, Lepo gore i Rane, to je nekada bio klasičan, autor. Autorski pečat na film koji je isključivo festivalski. Da. Znači, on jeste ostavio deo sebe u tom filmu, ali taj film ne može u bioskopima da
ništa. Da, on uradi. Kao da se trudi da napreduje, da ide u skladu s trendovima, ali dalje ga, nešto ga zadržava. Ne znam, ako budu ljudi gledali film, oni će ga gledati jer je film Srđana Dragovića. Baš to. Poprilično, nemamo ovdje, znaš kao, nema više Nikole Koje, nema Dragana Bjelogrlića. Okej, braća Navojec, pa, odlični koliko... su, ali ne znam koliko su, što bi rekli anglosaksonci, bankable. Pa u Srbiji ne toliko. Da. Vraćamo se na to da... Ne, i tema kojom se bavi je teška, stvarno. Ispada da od srpskih glumaca u ovoj koprodukciji koja je regionalna, a i evropska, zapravo ima vrlo malo. Ksenija Marinković, braća Navojec, koga tu još imamo? Ja mislim da to što se tiče od ovih iz inostranstva, da se tako izrazim iz regiona. Da. Ali od domaćih koga imamo? Nataša Marković, Radoslav Milenković, Nela Mihajlović, to su kao da su... I sve su epizodne uloge, niko nije... Da. Niko nema glavnu ulogu od srpskih glumaca. Ja se izvinjam ako sam nekoga zaboravio. Ili srbijanskih, ja se izvinjam da ako ne znam da smo nekoga izostavili. Da, i Miša Samolo, da njega moramo da pomenemo, on je u drugoj priči. Čovjek imao, znači, Mi nismo anđeli, Lepa sela, Rane, Mi nismo anđeli 2, dobro, tu je klasična, to je tamo napravi komercijalnu komediju. Da, to je cash grab. Sveti Georgi ubivaš dahu, okej. Okay. To, to je državni projekat. Državni projekat, ne, meni je okej taj film. Meni je super film, nemam dobar, problem s time. E sad, tu tamo negdje oko Parade već počeo da se gubi. Pa da, Atomski s desna definitivno je nestao. Da, ne, mislim, to nije provoćen film, ja znam što imam probao s tim filmom, već je počeo dobiti u ovim predima. Onog starog Srđana, a dobili smo nekog novog i u ovom filmu vidimo samo novog filma. Da, e sad, ta budućnost njegova, da li očekuješ da će ovaj da izbacuje svoje Twitter frustracije na platno ili... Ne znam, mislim, ja ga realno ne pratim, tako da mene ni ne zanima. Ne, pazi, on je jedan od onih autora što ti znaš, kao svaki sljedeći njegov film ćeš iščekivati, makar ono da vidiš trailer. Ja mislim da je dobra lova u koprodukcijama, tako da se on neće udaljiti od toga, sad će tražiti neki projekat koji je... za koju je prozu pisao neki Englez ili... Da, on baš insistira tim znači, tako ako manje poznatim nema, da bi se dobile pare na festivalima, ne na festivalima, bože, u fondovima, stranim pogotovo, mora da bude zajednička neka tematika, tako da ići će ka tome sve više. Regionalno će se sklapati neki koprodukcijski projekti i vidimo sad Srđana kakav bi trebao da bude do kraja svoje karijere, zato što generalno sve se forsira, sve ide ka tome. Uh-huh. Jedini komercijalni uspjeh u našim bioskopima u posljednje vrijeme je Južni vetar kao franšiza sada. Toma. I Toma koji je vrhunac karijere drugog reditelja. Pazi, on je radio i scenariju za Montevideo, znaš. Nisu njemu nepoznanice te tako, ne znam, istorijski teme. Ali on lično kao autor više neće raditi, mislim, komercijalni. Da, ja mislim da će on više da ide da stemi kao ovome, da dobija te kao pare za festivalske filmove. Da. Ne baš kao komercijala, tipa Mi nismo anđeli 2. Pa zato što... Do, i Parada je bila... Okej, okay, bila je komercijalni film, zato što kao je, svi vole Nikolu Koja. Znači, da. Ali on je generalno taj bude festivalski film. I priča koja je, iako je ispolitizowana priča, o kojoj se bavi na satiričan, srđanovski način je odrađena. Pogotovo pred 10 godina kad znamo svi kako je funkcionalisalo tada. To je privuklo ljudi u bioskope zbog toga kakva je ekipa i kakva je... satira koja se bavi tom temom, a nije privuklo ljude zbog teme. Da, nekako i poprično je... Da, i dalje, i dalje nismo društvo kako želimo da budemo. Tako je. Za kraj, kako pakovanje daš filmu? Pa ovo nije bioskopski film, ja mogu dam samo malo pakovanje, čisto ono da se nešto... glocne. Da se glocne. da ne kažem da se grokcne. Ne, pazi, s obzirom da je prošlo vrijeme od kad sam ga pogledao do danas, onako, baš sam bio zgrožen kad se završio. Mislim, ostavi utisak, neće da bude kao potpuno je smeće, ne znam, mnogo je loš. Ja sam razočaran bio, ne ništa drugo. Da, ne, više sam, pa ne, nekako, reakcija ljudi me onako zabrinula, s obzirom da ne vjerujem što i ljudi se dalje smeju na stvari koje su, ne znam, ono, žena opsuje. Smejali su se ljudi na slapstick, ono, kao na šamaranje žene, na seksualne mislim, scene. Dobro, mislim, dobro, ono... imaju onih... moment tipa kao pop koji vozi kola, naš, pa onda kao ne znam, izlaš pa i svoje ikone i to malo me to sve, oj si kao reagujem, to haha, vidi pop vozi kola. Malo izgasirano, jeepa, tako reći. Da. Ali neko sve kad je prošlo, da, stoji da je moglo mnogo bolje, pazi, postoje slični filmovi, mislim, koji se bavaju ovako sličnu tematiku, ne znam, imam poljski film Corpus Christi, da, koji je bio nominovan za Oscara, i ima jedan film Mučnik, to je ruski film iz 2016. godine, to ne znam. Bave se sličnom tematikom, tako da nije kao
neću kažem da nije ništa novo, a... Uvijek može bolje. Znaš kao, postoje takvi filmovi, e sad, suština je da mogu bolje. To je onako moj neki zaključak. E sad, definitivno. Pakovanje koje ću mu dati, znači neću dam ni malo, ni srednjeg, bude između malog i srednjeg, stvarno. Zato što, ako mi možemo ovdje da blebećemo u ovom filmu ovoliko... Da, dao nam je razlog da pričam. Ja se nadam da smo iole išta smisleno rekli. Nadam ali, se. Znaš, da, nadam se. Sad ne znam koliko će biti gledan, ali stvarno mislim da ljudi ne treba da očekuju starog Srđana Dragovića, a onaj koji nam sledi, ne znam baš Srkija koliko će biti nema. Uspešan, da. Bogu da mu dušu obrsta. To ime. Amin. Toliko nas za ovaj segment. Ljubite bližnjeg svog i činite dobra dela. Mi se vidimo u nekom narednih segmenta, a do sljedećeg viđenja. Pozdrav.